Okupili smo se danas ovde da uručimo pismo predsedniku Republike Srbije, Narodnoj skupštini Republike Srbije i vladi Republike Srbije. U ime srpskog naroda i u ime svih građana Srbije koji su pogođeni skandaloznim izjavama predsednika Tomislava Nikolića, koji je obećao Ivi Josipoviću da će prekopati svaki centimetar srpske zemlje da nađe nekakve masovne hrvatske grobnice. Došli smo ovde da vam kažemo, predsedniče Nikoliću, možete kopati srpsku zemlju, možete prekopati svaki centimetar, ali svuda ćete ne ići samo na srpske grobove i samo na srpske leševe. Mi smo danas ovde došli da vas podsjetimo na one srpske leševe koji su plutali Savom, na one srpske leševe koji su čak zaledili nacističku Nemačku, nacističku Nemačku koja je stavljala čelične brane da zaustavi leševe koji su stizali iz Hrvatske današnje. Predsedniče Tomislave Nikoliću, stidite se što u ime ovog naroda poniženog i obespravljenog dajete izjave da Srbija i Hrvatska nikada nisu imale bolje odnose. O kakvoj vi budućnosti govorite? O kakvom mi zaboravu treba danas da razmišljamo u trenucima kada se maljevima skidaju ćirilične table u Vukovaru? O kakvoj mi budućnosti da razmišljamo u trenucima kada se naša crkva u Dubrovniku skrnavi natpisima Srbe na vrbe? To je ona ista nezavisna država Hrvatska. Ista ona za vreme Hitlera. Nije se promenila, gora je. I danas su Srbi tamo najomraženiji od konstitutivnog naroda, svedeni smo na status koji nemaju ni nacionalne manjine. Zbog čega je danas naša predstavnica okićena šahovnicama? Pljunuli ste nam svima u lice. Došli smo ovde na ovo mesto da se obratimo i predsedniku Narodne skupštine Nebojši Stefanoviću, koji je sazvao svečanu vanrednu sednicu kako bi se predsednik Ivo Josipović obratio srpskim poslanicima. Podsećamo vas kako je prošao onaj ko je u Srpskoj skupštini rekao koliko košta srpska krv da je još jednom platimo, koliko košta taj vaš kajmakčalan da ga jednom konačno platimo, da završimo s tim. Setite se Puniše Račića. Da li su danas ponovo došli da nas pitaju koliko košta srpska krv? Ne možemo da ostanemo nemi na sve ovo što se događa. Pritisnuti smo državotvornim i nacionalnim problemima. U ovim trenucima pritiskate srpski narod da izađe na nelegitimne i nelegalne šiptarske izbore. Podsećam sve one koji to čine na Kosovu i Metohiji i koji se nalaze u službi Hašima Tačija. Podstrehivanje na izlazak na šiptarske izbore je kršenje ustava i za to ćete jednom krivično odgovarati. Ne možemo, a da danas ne pomenemo da ste pre nekoliko dana doveli Guzenbauera da savetuje srpsku vlast, da ste doveli Strauss-Kahna, da ste doveli Franka Frattinija, kandidata za generalnog sekretara NATO pakta. Zabrinuti smo svim ovim problemima koji pritiskaju srpsko društvo i srpsku državu. Nećemo odustati od borbe za srpske nacionalne interese, nećemo odustati od borbe za srpsko dostojanstvo i za ponos ovog naroda. Apelujemo na minimum vaše svesti i savesti, ako je uopšte imate. Otkažite gostoprimstvo, vratite ga tamo odakle je došao. Srbija nema s njima šta da pregovara, sve do onog trenutka dok srpski narod ne dobije punopravan status konstitutivnog naroda i dok se ponovo ne uspostavi Republika Srpska Krajina.